Nikola Krujić sinoć je tokom emisije nominacije imao emotivno izlaganje o Milani Šarac, zbog kojeg je i završio u suzama i napustio Belu kuću. Iako je više puta ponovio da je između njih dvoje kraj i da će neće pomiriti, očigledno da ponovo pokazio svoju reč. Naime, Kruja i Mima su se osamili u toaletu i razmenjivali strastvene zagrljaje. Njih dvoje nisu puštali jedno drugo, a pevač je sve vreme svoju bivšu devojku mazio po leđima. Da li ovo znači da je pomirenje na pomolu, ostaje da vidimo.